te su sva javna preduzeća i sve ustanove kulture dobili saglasnost na svoje planove i programe. Želim da kažem da javna preduzeća i u ovoj, nadam se i u sledećoj godini, ipak su oni, tako da kažem, veoma značajni za funkcionisanje grada, dobro funkcionisali i isplaćivali svoje dospele obaveze na vreme. Toplana će u sledećoj godini da završi svoj kredit prema KfW, što i stati na takozvanu zelenu granu, na zdrave noge, a za posledicu svega toga imamo apsolutno renoviranu infrastrukturu što se tiče našeg toplovoda, odnosno isporuke toplotne energije. I ostala javna preduzeća moram da pohvalim i da im se zahvalim i da im kažem da je mnogo važno što oni posluju pozitivno kod nas. Što se tiče ustanova kulture, svi su izvestili o svojim aktivnostima i o planovima. Nadamo se da će se Pirot u tom smislu razvijati u sledećoj godini.